svima ljudi, sa vama emisijom. Danas ćemo malo igrati Clash Royale. Inače, jeste malo da sam promijenio neku uvod, zato što svi youtuberi govore pozdrav svima ljudi, njihovo ime, i ovdje kao Muđa i tako ti. I ja neću kao da ih tako kopiram, nego ću samo ovako da govorim kako ja hoću. Koji smo, majke? Četvrti pubri! Mi ćemo ispadnemo iz golda. Sigurno ja, da, čuo sam. Ta-na-na. To, taman mi treba koman. Tako. Dobro, nismo. Čekajte, samo da... Čekaj. Pa nemam nešto ovako. Ajde, maze. Hoću. Moje Goblin Gang, da izgubim moje Face Spirite. Tako. Sad idemo malo u battle, jer popao sam se u 11. arenu. I malo mi je falilo da se u Legendary arenu popnem, ali sam gubio. Ne. Imam bi ja, on je stavio i ovog Hoga, pa dok ovi moji biju Hoga, ovi će da moji biju elitne. Ok, sad bacimo Arus. Dobre! A ne, 3 miniona ostala. I jao, brate, da mini pack udarilo još jednom, to bi bilo sjajno. Vidim mi je mali level, pošto ne dobijam ga stalno i ne mogu onda da ga upgradeam. Dobro, Princess. Bem ti Valkyriju. Nisam ni morao da se imam Lumberjack. Ajde, neka ide u život. Ne! Zajebavaš me! Pa me zajebavaš, brate! Bacamo elitne. Jao, što mrzim Hoga. I ja bre, za malo Wizard da mi uništi bre ove elitne, malim, kako je to moguće? Sad si gotov, znači sad si gotov. Ne! Koliko mi uskida? 94, 91, okej. To. Ode tower. Sad... šta sad da bacam? Čekam da on baci nešto da se odbranim. Okej, ajmo bacamo ovo ovdje. A sigurno će on da baci sad hordu, da, hordu će da baci. Dobra, ajde. Ne. On ima mirror. Jao, brate, kako? Ti mirror. Ajde mini peka, trči, to mini peka, ajde udari ga, to mini peka. Ne, to je najgori kombo ljudi i ja znam taj kombo Valkyrija elitni. To je najgori kombo koji može da ti se desi. Koji neko može da ti posavi, znači to je najgori kombo. Bye, hordo. Dobre, pobjeda, ne. Ne. Dobre, ajmo, pobjeda, sine. Pobjeda. Haha. Well played. Good game. Ovo nešto kad snimam video ja pobeđujem, brate. Stavimo ovo ovdje. Koliko je? 3800. Da, 3800, 3600. Ajmo još jedan battle. Opa. Inače, ja želim sad da snimam neko
često neko otvaranje čestova, ali ne dobijem onako kao neke čestove ono dobre. Za možda sljedećeg mjeseca. Jer tako nešto brzo ću dobijem Legendary chest. Pa ću dobijem Magical chest brzo. Sačuvat ću Magical chest. Sačuvat ću Legendary chest. Imat ću još neke chestove u questu i to ću vas snimam kako otvaram. I sačekat ću još neke Princeza level 11. Sad si gotov. Bam. To su moje dve najjače karte. Sve. Pa, šta sad, kako da se odbranim? Ovdje je Horda level 11, ovdje je Valkyria level 10 i Princeza level 3. A beži bre. Da se nosiš. Što? Ha, dobro da je bacio minera. A, brate, vidimo dek. Horda level 11, Princeza level 11. Inferno Tower level 10. Valkyria level 10. Oh my god. I sigurno je Goblin Gang level 11. Ura. Sad ćemo da vidimo koju vodu nosi, a koju kosu kosi. Ne znam da li sam tačno rekao. Joooooj! Ja ću da izađem iz betla. Dobro, tu mogu da se odbranim. Valkyrie, brate. Ajmo, onda bacimo ovdje arrows. Okej, nema frke. Ode njemu tower i ode meni tower. Dobro je, samo da se branim zato što na ovom imam 666 HP. Tako, okej, sad se branim. Sad se samo branim, znači samo se branim. Elitne bacamo, onda stavljamo Valkyriju. Ne. Ajde, elitni, možete vi to. I 8 HP, sad će mi baciti neki spell. Ja sam mrtav. Ne mogu. Ne, ja ne mogu da se obranim. Ne! Normalno je da izgubiš, ali nije normalno da ovako teško izgubiš. Ja sam igrao tako isto protiv jednog deka, brate, nemoguće. Nemoguće da se pobedi. Jo, 3640, 3400, da mi fali još 200 i nešto trofeja. Da ispadnem, ali stalno gubim. Šta je bilo sada? Čekaj da napišem. Za YouTube. Tako, to sam napisao. Sad moram da popravim dek. Ja ću stavim pauzu onako dok ja to razmenim. I vidimo se uskoro. Evo ljudi. Nisam baš nešto malo popravio dek, ali ajde, nema veze. Stavio sam Elektra i Musketara. Zato što on ima slash damage, onako kad baci, ona isto onako jaka. Sad idemo. Daj Bože da pobedimo ovaj battle. I sad naredna 2, možda 1. Odigrat ću još možda 2, 1 battle. Nešto ćemo da radimo. Ne da radimo, nego nešto će da radimo tu u Clash Royale. To. Ne brini se ti, ako mi bacaš armiju, ja imam Valkyriju ili lag. Ali bolje da bacim log, što hoće ovaj kombo da bacim. Otkad, brate, nisam bacio ovaj kombo. Znači premoćan je kombo. Ako neko nema friza. Ne. Ako nište Valkyriju.
Ljudi, ja ne mogu da verujem. Jebem ti friz, jebem ti armiju. Brate. Ja moram brzo da završim snimanje, zato što moram da idem u školu. Već je 16 do 1. Pa moram da se spremim, moram da ručam i tako da. Lano je bacio lightning, ko idiot. Mogu je lagano da se reši muskitara. Ovaj poster Garena mi se odlepio. Inače, ja hoću stvarno da snimam League of Legends, ali nemam kamericu na kompjuteru. A da, i da vam se izvinim što nije bilo klipova nekoliko dana, pa malo zezno. I stvarno, subscribeujte se na moj kanal, zato imam stvarno malo subscribe-ova. 3 subscribe-a ljudi imam. A već snimam klipova, onako dosta i tako to. Dobro, ne baš dosta. Ajde, doći imam subscribe-ova ljudi. Inače, zapratite mog brata Amdejan isto na YouTube-u. Proradi! Sad sam izgubio samo zbog toga. Aj bre ovo. Pogledaj, telefon mi vrući. Šta je ovo ljudi? Ovdje bacim sve ovo. Amo bre ja. Ja ću spadnem iz arene! Bijem ću ovaj telefon. Ovo je glup telefon. Pogledaj ga ti, majke. Ok. I to je bilo to za ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako ja stavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem videu.